Više tako i poljubila i zagrila je to. Rekla sam to, tako je. Rekla sam, u jednu trenutku bi se gadio, u drugom bi ga zagrila, u trećem bi, ne znam šta, u četvrtom bi ga poljubila, da. Ali njemu je ostalo to samo da kao se o meni gadi. Ne ima to, što će da čuja, a ne što će da čuja. Vjerujem. Je li ima još ovog bejkrola s ovom u ovome? Onda, pored toga smo se skupili neke druge stvari. Rekla sam ti prošle sedmice, kad je bilo onda ono pitanje, znaš i sam. A onda, u petak večer, čulo se šta su sve pominjali. Ja ne znam kako sam se ja suzdržala uopšte, šta su pričali. A onda, u srijedu i sad ovu sljedeću, naredno je moje mami rođendan. I onda, katastrofa, u svim mogućim razmišljanjima. Sve u 10-15 dana razmišljam kako će se ona sad osjećat, znam, razumiješ, znam neke stvari i onda... E, ti zbog nje, ne bih to neke stvari, zbog nje, dovoljno je jedna muka žena sebe vrena tu. Znam. Kako sam se rekao, digni gore glavu. A znam koliko je. Znam koliko je teško zadnje godine kad goda je rođendan i onda nekako sve to i ovo i ono prije što sam ti rekla. Znam ja to, sve je zajedno katastrofa jedna velika. Sve zajedno. A to se odrazi na tebe zato što ste emotivno slomljena, to od tebe najbolje što živi. Koji sve jedu ste normalni. Sad te brigam, gledaj sebi, pusti, od sve druga se provoća sve sve.